Davne 1938. godine u centru Novog Sada počela je sa radom ustanova za smeštaj omladine ovog grada. Posle brojnih adaptacija od 1974. objekat je poneo ime po čuvenom pesniku Branku Radičeviću. Danas dom učenika Brankovo kolo proslavio je 85 godina postojanja. Danas, kako ste rekli, je 85. rođendan doma. Imamo 409 učenika i puno toga se promenilo u domu od vremena kada je postao. Jedino jedan mali deo fasade je ostao čak još iz tog perioda, koji ćemo sada uz pomoć pokrajinske vlade, gospodina predsednika pokrajinske vlade Igora Mirovića, uspeti da dovršimo. Obeležavanju rođendana prisustvovao je i predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović, koji je istakao da je poseta bila idealna prilika da se na licu mesta vidi na koji način vlada može da pomogne ovoj ustanovi. Mi smo minulih godina zajedno sa gradskom upravom grada Novog Sada uložili znatno finansijska sredstva u prvu fazu rekonstrukcije fasade. Sada nastavljamo sa tim poslom. U narednih nekoliko meseci će i unutrašnji deo fasade biti rekonstruisan. Povećat ćemo energetski razred ovog objekta. Uložili smo sredstva i kada je reč o izgradnji kanalizacione mreže ovde u kompleksu, a ovo je prilika da vidimo šta još nedostaje. Ono što je glavna poruka predstavnika i vlasti i ustanove Brankovo kolo jeste da roditelji mogu da budu bezbrižni kada svoju decu upućuju u Novi Sad i u ovaj dom, a da će se oni truditi da uslove iz godine u godinu učine još boljim.